Evo, mi ćemo vam se predstaviti ispred crkve Svetog Nikola. Čekaj, stani. Čekaj, Ana. Čekamo. Kaži. Da umemorišemo ovu šipu. Čekaj. Samo moment. Možeš i ti da kažeš samo? Da. Čekaj, da vidimo gde ta kamera hvata. E, Biljo! Molim! Može! E, samo moment. Ajde, društvo, dajte naše goste da vidite ko nam je stigao. Ustani ispred. Biljo, da li prepoznajete? O, Vučko! O, Vučko! Lepo te je ponovo videti, Vučko! A, evo nam Vučka! Koji putuje Evropom, on ide od zemlje do zemlje, tako šalju. Ćao, Mašimo! Ćao! Baš nam je drago što će kod vas da provede Uskrs! Ej, nama je drago, evo, stigla je brzom poštom. Super! Ajde, Nikola, povodom čega smo... Jel krećemo, Ivana? Povodom predstavljamo. Pa dajme još i oni su ti, Nikola. Krećemo, ajde, Ivana, hoćeš prva. E, ovako, mi smo samo hteli da vam kažemo da smo mi ovdje škola pored crkve, crkva Sveti Nikola. To je naša školska crkvena porta, a možda se kaže i školska, pa ćemo s jednom pesmicom da vas pozdravimo. Jeste spremni? Momenat! Spremni. Da pevate. Krenite! Evo ih. Ne čujem pesmu, Ana. Ana. Ana, pojačaj nam pesmu. Ana. Da nam ponoviš pesmu. Ivana, ne može jače! To je najjače! Samo približi. Samo približi iz početka. Pusti i mi krećemo, može? Dobro, polako mi krećemo. Nije stani, vratite se. Iza mene. Stani! Iza mene. Stop. Vrati. Vratite.
stanite sad, stop. Stanite. Ne vidim vas. Ajde. Evo Ivana, stižem. Nasnica tu piše. Meni neće da piše. Ko sada? Piše. Ali možete da odgonetnete polje? Da, Lona. Da. Ne da. Konačno rješenje polja A će biti zec. Ja, četiri, duge uši. Rješenje je zec. Evo ga. Znači, zec nam je konačno rješenje kolone A. Ajde sada, Ana. Koji polje biramo? Sjeće!
tačka B ili D. D, 4, 1. I jedan da kaže i kraso. Opa. Ajde, počekaj, što pogodite. D, 4 je vikend. Vikend. Da je C, 4? Vikend. Vikend. Šta znači vikend? Koji su dani vikend? Da li možete da provodite? Šta li je rešenje? Odmor! Nije, idemo vino! Ajde, moji, pa mislite imamo vikend? A, da otvorimo polje, koje ćemo polje? C, koje? C2. C2! C2, kaže! Sedmi dan. Koji je sedmi dan u nedelji? Nedelja. Bravo. Kolona C je nedelja. Idete to mene. Ajde sada mi odmorimo jedno. B, pa sad koje ćete dogovoriti se? B2. B2 su kuvana jaja. Ali još je to. Nije. Ajmo Ivana moja. Šta mislite? Nemoj konačno gde? Otvori. Ajde pomet. Ajde. Imamo kuva na jaj, pa ćemo da vidimo šta je. Pa gađi, to je nezbiljno prvete luk. Mladi luk. Jaja, mladi luk. A to može ručak neče da se jade svačan. Da li vi mene vidite? Mi vas vidimo! Dobro. Imate mladi luk kuva na jaja. Šta bi to bilo? Mladi luk? Kuvana je ručak. On beca kaže ručak. Ajde neka bude, ajde prihvatit ćemo da bude, mislili smo da je jela. Aha, dobro, može. Ajmo sada, Biljo, konačno. Kažite kako ćeš. Kako god. Imamo zeku, imamo nedelju, proslavlja se u nedelju, jaja su šarena i hrana lepo ručkamo. Svečani vaskršnji ručak. Tako je, bravo, jedan aplauz. I ja možemo mi prvi. Ja.
mi krećemo. Što voliš Uskrs? Ja sam ipak volim Uskrs. Čokolade, vidi, vidi. Pokažemo na koji način mi farbamo jaja. Ostavi, čutite da čujemo kako su subotici farbili jaja i običajno. Samo malo glasnije. Evo ga, vidimo se. Ajde, pričaj, šta prvo stavljamo? Vidimo se, vidimo se. Šta stavljamo prvo? Ovako, jedan po jedan, jedan. Ovo. Odlično, znači u čini usipamo vodu. Sljedeći korak, sipamo vodu, jedan po jedan, da li vidite? I sada na štapić stavimo. Vino, jel nas vidite? Nešto je slika ukočila. Da, to vidim. Zato pita. Evo. E, sad je u redu. Sad je u redu. Sad je okej. Vrti, vrti, vrti. Sad kupimo boju iz vode. E, super, to nisu nikad radili. Moramo da probamo. O, divno, bravo! Svaka čast! Aj sad pokažite kako gledaju druga. Unesite. A evo kako nam izgledaju druga. Wow! Predivno! Prelepo! Bravo! Polako, to ne znači.
staviti. Tako. Važi. I odmah zatvori, odlično. Pa koje su vam to boje? O, bravo, dosta. Slavice, koje su vam to boje? To su boje vašeg šaleta. Mramorisane boje. Izimar, ili kako se već... I sad papir, šta stavljam u vodu i ovdje. Ja da se zanepi na papir. Pogledajte kako izgledaju. Odlično. Evo ovaj ćemo da sklonimo, uzet ćemo sljedeći, da pokupimo boje zato što nam ostane, da nam ne ostane u ovu. Pogledajte, svako jaju različite boje. Poklon, jao što je lepo. Mnogo mi se sviđa. E, Viljo, imamo još jedan, Ivana i Jana, još jedan način kako smo ukrašavali. Probali po jajetu. Na slikanje. I zato što se to boju. I onda tako možete da crtate i da radite što hoćete. Slavice, nestala si nam! Ovo da si ne... Ali snimanje u toku, ne mogu to čuti. Mi ćemo da pokazujemo ovo kada se nema. Ovo su strelice. Ovo je ovo. Ovo je ovo. Ovo je ovo. Ovo je ovo.
Ne, ne, čujemo te i više Slavica, ali te ne vidimo. Da li si označila gore desno? Evo me ponovo i sad po... Gore desno, da li si označila da te vidimo? Evo ga. Kad se pojavi ona tvoja sličica. E, dobro. E, sad te vidimo. Sad je okej. Okay. E, ajde, sad ja te vidimo. Sada te vidimo. Ja u slušu. Čekaj da što ja hoću se... Neću što pominem da... Ne kuće. Bele, divne. Slavica, opet je nešto slika ukočila. Nešto im interno. Super.
da li je to drvo mace? Mi to zovemo maca. Vedete ovo? Je li tako? Znaš što je tako? Znači, drva ili drveta. I drva je jedno muško ili je šal. Može da se pravi. I ovo mi stavimo na stol. Kao evo šta je jedno za I imamo još
A to je da ne koristimo farbe i veštačke boje, nego samo da koristimo salvete i belanac. Znači, žumance smo otsklonili, belanac smo izmutili i izrežemo motiv sa salvete, skinemo višak papira i onda nanosimo belance četkicom. Evo, sad ćemo mi to da vam pokažemo. Uzmite. Evo, uzmemo jaje, nanesemo šta ste izrezali, koji motiv, umočim belanac i samo razmazujem. Belanac posluži u stvari kao jedna vrsta lepka. Ono će u početku malo da se providi, ali kad se osuši bit će jako lepo. Što je ljuska jajeta belja? To će biti u stvari lepše. Veoma brzo je zalepljeno. Evo ja ću pokazati sad nešto što smo mi već uradili. Ovo je jedan lav, njega smo već nalepili. I pošto smo zajedno proslavili Dan planete Zemlje, evo ovo je vidi pandica. Ja vidite, ja imam panda. Evo sad moje devojčice rade dalje. Znači veoma je jednostavno. Evo ga. Sljedeće. Ovo je jedna patkica. Evo ga jedna ruža. Znači možete poslije raditi i druga strana. Evo ga jedno jaje. Jedan širitelj. Evo sada ih ima. Jako je lijepo. Imamo jednog... Evo jednog zeke. Slavice, zamolit ću ti samo da postaviš onu sliku da objasnimo drugarima kako da napravimo ekološke boje. Thank you.
može i ta, može i ta. Odlično. Evo drugari, ovdje je prikazano kako možemo da dobijemo različite boje prirode, potpuno prirode, da nisu veštačke. Sigurno ste nekad koristili lukovinu, znači mame obično uveče skinu sa luka onu što se sasuši, potope u vodu, sutradan u tome se kuvaju jaja i dobije se jedna zanimljiva braunkasta boja. Braun boja može da se dobije i ako se jaje kuva u kafi. Isto će biti braun boje. Ako želite da dobijete crvenkastu ili roze boju, izredajte cveklu, skuvajte je i u tu vodu stavite jaja. Ako želite da dobijete neku ljubičastu boju, možete koristiti borovnicu. Ako želite, na primjer, zelenkastu boju, onda koristite spanač, skuvate ili dodate prazni luk, može i kopriva da se doda. Ako hoćemo neku tirkiznu boju da dobijemo, onda samo isickamo kupus i onda ovaj crveni kupus i onda u tome kuvamo jaja. Žuta može boja da se dobije od biljke cvijeta koje se zove mlečika, a na ovoj slici je prikazana u stvari kurkuma koja može da se kupi u prodavnicama zdrave hrane. I kao što vidite, sve je prirodno. Ta boja može da bude jača u zavisnosti koliko kuvamo jaje, koliko smo stavili biljaka, može da bude i svetlija. I ono što je važno, da kada mi tako ofarbamo jaja, mi ih onda obavezno premažemo mašću da budu još lepše i onako lepa i sjajna. Eto, i da vam kažemo da braun boju možete da dobijete i kada musku njegovu skuvate jedno 15 minuta, pa u tu vodu stavite da prokuvate jaja. Eto, vidite koliko načina iz prirode postoji da se ofarbaju uskršnja jaja. Znači, ne moramo uopšte kupovati one veštačke boje i farbe, jer tako štitimo našu planetu. Eto mi malo sa ekološke strane. Toliko od nas. Krasili jaja i stavili karton. Ne, s time nego kinete to i se A inače njegova vaga nam sakuplja radi u cvećari i ostavlja nam one zelene trake, ne bacamo, nego i koristimo za šavu. Evo imamo još jednog cvećića. Njega smo krasili od... Super! I jaja, tako da smo krasili i da čuvamo našu planetu. Ovo su strane, tamo na majno mesto. Tako da i mi razlučemo u pravcu ekologije. O, super! Ajmo, Ivana, Ana. Odlično. Jesmo, jesmo. Thank you.
Ana i Ivana, da li ima nešto za napisati? Ajde da čujemo Ivana. Ana i Ivana nas ne čuju. A, evo, tu smo. Mi smo pripremili. Ivana? Ma? Mi smo pripremili jednu, više radionica. Imamo nekoliko ovih stolova na kojima deca farbaju jaja, ukrašavaju. Imamo pripremu kolača, to je šaranje uskršnjih kolačića. Idi ti snimaj. Evo Ivana će sad da vam snimi, da vam to pokaže. Aha, jedno dole. To su kolačići i poslaćemo vam recept. Oni su već gomilu našarali. Ne znam kako možete da vidite. Vidimo, vidimo, super! Imamo srculenca, a imamo i, boga mi, jaja. O, kad bi mogli još da probamo? Ivana, mnogo brzo ideš. A, mnogo brzo ideš, samo se nije. Evo, Ivana će malo sporije, izgleda signal baš... Evo su jaja. Deca su ih probala i kažu da su vrlo ukusna, mi još učiteljice to ne znaju. Na, Ivana? Ja vidjela i one oči. Da, na oči. Evo Ivana prikazuje na sljedećem stolu. Deca farbaju drvena jaja i jaja od stiropora. Neki to rade sa temperom, a neki rade sa plastelinom. Ivana, pokaži sa plastelinom. Idi daj, Ivan. Imamo različite tehnike. Ovo je, na primjer, sa plastelinom ukrašavanje jaja. Pomeri se, vidiš da ima rupa. Helena, još tamo ide. Sačekaj se malo. Thank you.
slajdu. Vidite što su oni radili. Super, divno. E onda okej, okay. Onda vam odlično. Želimo Hristov Vaskrs, da lijepo provedete vaš Uskrs. Ja mislim da jesmo. Budite veseli, zdravi, srećni i u porodičnom krugu lijepo provedite Uskrs. Vajsino! I mi vama! Ćao! Hvala i mi to vama isto želimo. Uzvraćamo, evo. Tako je, ajde. Odlično. Pozdrav, drugari! Pozdrav! Oni su se isključili. E, možeš. Sad samo da vidim. Molim.